Stari brat Dejan i otac Siniša svaki dan su na Bojaninim vodama. Od Milana već 15. dan ni traga ni glasa. Nema ničega novog. Od dana kad je nestao, nikakvog novog traga, nikakvog objavljivanja, mislim, od zvaničnih vlasti da su našli neki trag, tako da je sve još uvijek na početku. Za nestalim farmaceutom tragala je žandarmerija, gorska služba, policija, psi tragači, radnici Srbija šuma, prijatelji. Paralelno je forenzički ispitana službena Škoda kojom se dovezao na parking kod planinarskog doma. Pravo da vam kažem, teren je vrlo nepristupačan, na pojedinim mestima šuma je gusta. Žandarmerija je koristila svoje dronove. Znam da je dva dana čekala uveče da zahladne, pošto ne može termovizijske ove kamere da registruju kad je velika vrućina bila. Četiri psa su bila, mislim, ne u isto vreme, u različitim danima. I oni su njušili nešto. Nešto su se zadržavali. Jedan pas se zadržao tamo na smatračnici. E sad nisam rekao da je došla forenzička ekipa, obradila te podatke, uzela sve, sve je bilo na mestu, ništa nije ispreturano, ništa nikakav nered, ništa sumnjivo. Ništa sumnjivo nije se dešavalo ni u danu kada je nestao. Sa majkom je tog jutra popio kafu, prethodno poslao mailove i rekao da službeno ide do kliničkog centra. To je Milan, da prosto ne poveruje čovjek, to koga zna, svako će da kaže sve najbolje o njemu. Sve ste čuli, sve znate. Ja samo apelujem na ljude da ne pričaju svašta, svašta su već počeli. Ako mogu, neka nam pomognu, ako ne, nemojte da pričaju svašta. Roditelji demantuju i da je pronađena paklica cigareta i upaljač koji pripadaju njihovom sinu, kao i da im je policija predložila poligrafsko ispitivanje koje su navodno odbili. Bitno nam je da je živ. Ajde zbog nas, ali on dostavio na dva deteta. Oni su joj odmah planirali, sve napravio. Jednom je bio i otac, i suprug, i sve, i sin. Ja stvarno ne znam šta da kažem. I na poslu se svi zadovoljni. Šta je s njim bilo? Šta se gore desilo? Kako smo ga locirali? Gore kola su bila, njega nema. I nema, evo dve nedelje. Milan Đorđević nestao je 10. juna. Nadzorne kamere snimile su oko podneva njegov prolaz za kolima kroz selo Jelašnica, na putu za Bojanine vode, gde je kasnije pronađen i automobil koji je vozio. Iz niške policije nema zvaničnih saopštenja, osim da se preduzimaju sve neophodne radnje. Olivera Sašek Radulović, Televizija Nova, Niš.